Pomaže Bog, draga braćo i sestre. Jako sam srećan što vas vidim u ovolikom broju, što vidim ovde moje prijatelje, što vidim ovde moje rođake, kumove, poznanike, što vidim ova iskrena lica koja nisu dozvolila da se prodaju za 1000 dinara, 2, 3, 5, za džak krompira, kao što i sami vidite šta se radi ovih dana u našoj opštini i u našim Odžacima. Ali, Bogu hvala, ima ljudi, ima nade. Ništa nije gotovo. Mi, Dveri, u okviru ovoga patriotskog bloka, zalagat ćemo se da otvorimo kancelariju dijaspore ovde u Odžacima. Mnogo ima naroda, naših ljudi odavde koji živi u inostranstvu. Evo je prvi ja. Imam rođenog brata Miroslava, koji je jedan od najboljih frizera u Izraelu. Najbolji srpski frizer u Izraelu, kod koga dolaze mnogi ljudi, ambasadori, Jevreji. Moj brat priča istim tim ljudima o Srbiji, o Odžacima. Zašto jednoga dana ovde ne bi došlo neko odande i da otvori nešto što bi moglo da pomogne svim našim ljudima ovde. I zato kažem da jednostavno moramo svako od nas pogledati i videti da li imamo neke ljude, prijatelje iz dijaspore, da njih pozovemo ovde da dođu i da ulažu u ove Odžake. A ima ih, veoma časnih, poštenih ljudi, širom sveta. Za kraj bih samo rekao da ne dozvolite i ove nedelje i do kraja sledeće i da izdržite sve ove pritiske koji su oko nas. Zaokružite broj 7, jer ovo je naša zemlja. Hvala.